Da li će Jovana ispuniti želju Đekića da ožene sina? Imam ja jednu drugaricu koja je fakultetski obrazovana isto kao vaš sin. Da ona dođe ovde da nam pomogne malo da brišemo, pa možemo da ih upoznamo. Šta mislite? Pa može. Ja sam mislila da malo iznenadimo Miru. Da li će Mira podneti iskreno pismo svojih sinova? Ćao, mama. Wow. Koliko Jovana može da ispuni očekivanja porodice? Hvala bre, šta je to? Kako je to šarada? Da li će skupe greške Vukomanovića moći da se nadoknade? Nema tu korekcija, to mora da se diže sve i da se počne iz početka, ovo ne valja. Kako misliš, sve od... Sve mora da se diže od početka i pokazat ću vam kako treba da počnete. Da li će borba sa majstorima uticati na krajnji ishod ovog komšijskog duela? Šta je ovo? Voda. Kako ovaj mu sunce bogovo? Vrati se nazad i odmah da se namesti onoj lajsne. Odmah. Da li su Marta i Jovana spremne da pruže ruku pomirenja? Dobro, Marta, šta bi ono sinoć što ste se podžapali sa komšijama? Jeste se pomirili? Ne. Pa nismo. Pa ti si sve učinila što je do tebe. Meni je žao, ali okej, sve je okej. Ko će imati najviše znanja, sreće i živaca da pobedi u ovom komšijskom duelu Soba za pobednika? Iz svega rečenog došao sam do zaključka da je pobednik ovog projekta ekipa Četvrtkom u 22 časa na televiziji Pink.